Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Napravit ću predivno pecivo, ovog puta sa svežim šljivama. Ovdje imam 250 ml mlakog mlijeka i stavit ću 8 g suvog kvasca, a vi možete 25 g svežeg. Dodat ću malo šećera, jednu kašičicu i malo brašna. Sačekat ću par minuta da nadođe kvasac, pa ćemo da zamesimo testo. Ovo su čuvene buhtle koje ja jako često pravim. Ove su i zamrzivača, ali sve jedno, znači sad koristim ove cele. Ovdje imam pola kilograma brašna i tu ću da dodam još malo šećera, nema veze što je u brašnu, sve jedno. Prašak za pecivo nam treba, stavit ću samo malo, možda jedna kašičica samo. Stavit ću kvasac. Dva cela jaja, jednu kesicu 9 g vanilinog šećera ili ekstrakt od vanile, bilo šta ako volite, dve pune kašike pavlake ili kiselog mlijeka, može i jogurt. Dodat ću koricu limuna, ali ću malo i da nacedim sok ili pomorandžu, sve zavisi šta volite, ja više volim limun. I jednu kocku putera, ovdje ima oko 120 g, pa ću ovako sitno da raseckam. I sve ćemo to lijepo da zamesimo. Sad je sezona šljiva. Svi smo navikli da pravimo buhtle sa džemom od šljiva, ali verujte mi, kad stavite cijelu šljivu unutra, kad se to ispeče i kad se to otopi, puno je lepše i ukusnije. Dodat ću malo soli, prstohvat. Zamesit ću meko testo. Što je mekše testo, buhte će biti onako rastresite, vazdušaste, sunđaraste, znači bit će onako mekane. Još ima putera, ranije sam pravila kod svoje majke, naravno na domaćoj masti, ali sad koristim puter, puno je ukusnije. Kako vam se čini ovako da je malo ređe, dodat ćemo kašiku dve brašna, bitno samo da se testo lijepo odvoji od ruke. Evo kako je fino testo mekano. Sad je potrebno da se lijepo umesi, što više mesimo, bit će nam buhtle lepše. Ako treba, dodajemo pomalo brašna. I gledajte da testo ostavite da bude mekano. Tako lijepo miriše na limun, na koricu limuna. Tako da stavite obavezno ili limun ili pomorandžu. Evo kako je mekano, fino. Stavit ćemo u vanglicu da naraste oko 40 minuta. Testo ne premešujemo ništa, već ovako mekano, samo spustimo dole. Predivno testo. Sad možemo da vadimo krugove sa čašom ili da sečemo, pa kako vam je lakše. Ja volim da razvučem testo u nekom pravougaonom obliku i da sečem kocke da bi što više iskoristila testo, da nemamo one krajeve. To je ta neka debljina, sasvim dovoljna. Na svaku kocku stavljamo po jednu šljivu. Cijele šljive stavljamo. Puno je lepše ako koristite i zamrzivača, onda će one da puste sok i bit će ove buhtle sočnije nego sad ove sveže, jer još uvek one nisu sočne baš. Oblikujemo male loptice, evo sve se providi, baš je vrlo malo testa i stavljamo u tepsiju u krug. Pravite malo razmak između njih, jer će one svakako da narastu, pa koliko stane u tepsiju. Sad ću da ih ostavim, pokriću krpom da narastu nekih 10 minuta, pošto je jako toplo u kući, a onda ćemo da ih pečemo na 180 stepeni,
oko 30 minuta. Undila sam jedno jaje i potrebno je da ih lepo premažemo. Biće to predivne butle sa šljivama. Puno su ukusnije nego obične sa džemom, vidjet ćete. I uvek gledajte da koristite šljive i zamrzivače jer su puno sočnije. Butle su gotove. Pekla sam ih 30 minuta na 180 stepeni da dobiju ovako lepo zlatno-žutu boju. Volim da ih premažem otopljenim puterom. Cijela kuća miriše, verujte mi. Predivan jedan recept. Punjene su ovim šljivama, svežim. Da se malo prohlade, a onda ćemo da posipamo i prah šećerom. Premekane su, kao što možete da vidite. Sad je potrebno samo malo prah šećera preko. Jako su mekane. Stvarno, ovo je testo predivno. Kao duša. Ja pojela cijelo. Stvarno su predivne. Ja vam predlažem da napravite vašoj porodici. Uopšte nisu slatki jer šljiva je malo kiselkasta, malo šećera. Stvarno predivne. Eto, to bi bilo za danas. Pišite mi u komentarima i obavezno probajte po ovom receptu ove predivne butle.